Dobar dan i želim vam dobrodošlicu na konferenciju za štampu Srpske napredne stranke. Ovu konferenciju sam sazvao nakon jučerašnje ostavke načelnika Pirotskog upravnog okruga, gospodina Aleksandra Ćirića. Videli ste iz njegove izjave, odnosno iz njegove ostavke, koji su motivi, da su to motivi lične prirode. Radi se o jednom stvarno časnom i poštenom čoveku koji jednostavno je ukazao svojom ostavkom da neke stvari u ovom gradu i u Pirotskom okrugu jednostavno ne funkcionišu. Da on na to, koliko god se trudio i koliko god radio svoj posao, ne može da na valjan način utiče, tako da bih ja iskoristio priliku da mu se zahvalim i kao prijatelju i kao načelniku Pirotskog upravnog okruga na obavljanju dužnosti načelnika. Smatramo da je svoj posao odradio onako kako treba, a kažem opet, isprovocirao je neke reakcije i nas ovde prisutnih, a i građana Pirota da se zapitamo šta mi radimo i dok smo mi stigli. Imate primer da juče Demokratska stranka organizuje u Pirotu akciju prikupljanja potpisa, odnosno peticije protiv okidanja odluke o smanjenju penzije i plata u javnom sektoru. Paradoks je u tome što je Demokratska stranka svojom neodgovornom vladavinom, da kažem tako, u proteklih 12-13 godina uništila i satrla sve što je moglo da se uništi u Republici Srbiji. I sada kada znamo da nemamo, kada znamo da treba da štedimo, oni dolaze u tu situaciju da potpisuju peticiju za ukidanje takve odluke. Znamo i vi sigurno znate u kakvoj ekonomskoj situaciji živimo, znamo da se nisu bavili niti preduzećima u restrukturiranju, niti preduzećima sa društvenom svinom, sad je sve to došlo, da kažem, na naplatu. Ovo je odgovorna vlada, premijer Vučić ima ogromnu podršku naroda i ovom prilikom i mi kao odbor u Pirotu pružamo mu punu podršku za sve ono što radi i smatramo da u Pirotu neke stvari trebamo da menjamo. Pre svega na mnoga pitanja građana šta se dešava sa Tigrom, obzirom da znate da je dosta ljudi procesuirano, evo već 2-3 godine, nemamo nikakvog epiloga, pa ovom prilikom bi pitao i tužilaštvo u Pirotu i osnovno i više tužilaštvo da li oni uopšte nešto rade. Da li su oni stvarno nezavisni od ove vlasti, ali su zavisni od prošle vlasti. Imamo situaciju u 1. maju, Ahamura 1. maj, gde svi peru ruke, niko nije odgovoran za ovo. Kad će jednom u Srbiji, kad će jednom u Pirotu da budemo odgovorni ljudi, da kažemo da, napravljena je greška, mi smo pogrešili, a ne više, e pa mi nismo krivi, ali krivo je Ministarstvo privrede, ali ne radi. Znate da je u toku izrade UPPR-a, odnosno u napred pripremljenog plana reorganizacije 1. maja, na poveriocima je da prihvate ili ne prihvate taj plan. Obzirom da se radi o privatnoj firmi i mnogo ljudi koji rade tamo, smatramo da će sigurno maksimum napora biti usvojen taj UPPR i da ta fabrika opet počne da radi onom, co kažu, u punom sjaju. Imate izjave radnika da posle konferencije za štampu Vladana Vasića, gde on kaže da lokalna samouprava nema veze sa 1. majem, a imate izjave radnika gde kažu ljudi, pa Vasić nam je rekao ako ne prihvatimo ovog partnera, nemojte da mi dolazite ispred opštine. To imate na jednom lokalnom portalu. Gde je odgovornost? U kampanji se pričalo, mi smo zaslužni za privatizaciju 1. maja, sad mi nismo zaslužni. Kad će jednom ovoj zemlji da bude odgovornih ljudi i da kažu, jeste, tačno, pogrešili smo. Sve to ukazuje da živimo u jednom turbulentnom vremenu, da imamo rezultate rada i policije u Pirotu ovde, da je najveći uspeh godine što su 6 žena ginekologa uhapšena ovde, ginekološka mafija, za nekih 300.000 dinara u periodu od 2 godine, koji neko tvrdi postoji u svesci nešto pisano. Ako je to najveći uspeh policije, ja im stvarno čestitam, svaka im čast rade svoj posao. Zoran Živković iz 1. maja AD u restrukturiranju je podneo nekoliko krivičnih prijava protiv odgovornih lica u Ahamuri, tužilaštvo ćuti. Da mi kao građani treba da budemo tužioci ili imamo nezavisne organe koje tima treba da se bavimo. Eto, to je otprilike da opet prizovemo neke ljudi svesti da konačno imamo i odgovorne,
da se prihvati odgovornost i da kaže da, pogrešili smo. Pa imate juče jedan čin časnog i poštenog čoveka koji kaže ja ne mogu da radim u ovakvom okruženju, ali drugi mogu. Dok, gde pilot ide? Tako da tražim bi od vas medija pomoć da čisto prenesete i našu poruku građanima i vapaj da jednostavno mi u ovom gradu moramo nešto da menimo. Jer stvarno načelnik juče lepo rekao da se Tigar Tajer, strana kompanija, ponaša prema Piroćancima bolje nego mi sami. I to je stvarno cijela istina.